Jelenko, Adisa, Sejdića. Koliko je star mrki, Adisa? 3 godine, 2 mjeseca. Kila. Praši ili praši? Nijemo malo žita sad donosio sam, vidiš. Pa pošao mi vrat šas, prekidu. A ima ovo možda sad je do 620. Zijevamo se, spavamo se. Čija je krv? Moja. Sve od Adisa. Adisa, a? Jelenko i ekipa. Od Jelenka, onoga Ture, sina. Ture še sina. On je ono malo se otvrlo. Ima u papratnici, a? Je li papratnica? Ej. Ko piše? A što ga? Ljudi! Jorane, ime tu je uži, jel? Jede ti. Jevo te. Ali mi nešto nije u redu. Jede ti. Ide, ide. Ide se u Jelenko, normalno ide. Tri mjeseca, tako. Ljudi, viš, ono, 600 i koja kila. Ljudi, hoće rogo za bruda? Neće, neće ti nešto od 300 prekine. Ja nije naš, neko bi rekao da je to malo visoki. Kopću. Ajmo i ono snima. Ko ja? Ja da pozorim. Ide, ide. Kako šta sam oživo što se zove? Denagdje, četiri varadje, sam tu objavljeno. Znači, je li to? Šta sada?